Dobro večer i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirota pratite politički magazin Oni kažu. Večeras razgovaramo sa Vladimirom Kovačevićem, liderom pokreta Da se struka pita. U pitanju je jedan novi politički pokret koji se na srpskoj političkoj sceni pojavio pre otprilike nešto malo više od godinu dana. Pre svega zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot i postavili našu televiziju. Hvala što ste me pozvali. Evo jedna mala ispravka na početku. Pokret jeste osnovan pre godinu dana, ali se umeđu vremenu pridružio, ujedinio sa novom strankom. Nekadašnji narod ga pozne tu stranku po Zoranu Živkoviću, vašem sunarodniku ovde. On se povukao iz politike i praktično njegov nagovor, ja sam se kandidovao za predsjednika te stranke i na taj način smo napravili fuziju te dve političke organizacije, pa se ona danas zove Nova, Da se struka pita. Sama činjenica da je ta partija imala dva vezana neuspeha od 8 godina poslovanja, 6 godina je bila parlamentarna, zadnje dve to nije uspela da bude, to je impliciralo na jedan zaokret u politici. Tako da, kad sam došao ja na čelo te političke partije, ja sam to zapravo počeo i da radim i dosta je tu bilo i značajnih promjena, ne samo od imena, onda i sa praktično leve politike se išlo više ka centru. Na kraju kraja i vidite da je trend da tih desne organizacije jačaju, a po pitanju ovih ekonomskih aktivnosti koje mi zagovaramo u našoj stranci, mi smo apsolutno ekonomski patriote, što nas dovodi na desnu poziciju, dok smo, na primjer, u većini drugih stavova negde na levoj strani. Tako da, evo, ako može na početku da vam dam jedan uvod i oko geneze, oko toga šta smo mi, od kako smo osnovali do ovog, evo, vašeg gostovanja. Da, Zoran Živković je dosta puta bio gost u našem studiju, ali koji su bili vaši motivi da se prihvatite politike? Pa znate šta, meni je to pitanje paradoksalno, na primjer. Ja kažem uvek novinar, i neverovatno da je to jedan prvih pitanja kad ja uđem u studiju. Ljudi začeprkaju se i internet je sada jednostavno izvor informacije, vide da se ja čitam kroz taj internet kao privrednik, kao industrijalac. I sad odmah me postavljamo pitanje novinarsko, šta će jedan industrijalac u politici? Na kraju u ovoj pripremi smo se dotakli te teme. Meni je to paradoksalno pitanje zbog toga što je meni neverovatno da se mi ne pitamo ko su ljudi koji nam se preporučilo u politici. Evo, bili su ovi svečarski dani i išli smo jedni kod drugih na slave i ono što je deo našeg života, a to je da kada uđemo na neku slavu, u većini slučaja već neko drži neku banku i sad vi gledate da sednete kraj nekog koga poznajete i ako ne znate tog čoveka i pitate ga: izvinite, ko je ovaj, šta on to radi? I ako dobijete neke informacije koje liče i uparuju se sa onim što čovek već izgovara, vi mu poklonite pažnju. Dakle, pokušate da uparujete sliku i ton. Ja mislim da mi tu u politici odavno nismo pokušali da uradimo. I kad vi kroz taj filter koji je deo naše svakodnevnog života pokušate da propustite svaku ličnost u politici, vi ćete vidjeti da se 80% njih ne uklapa u ono što je vaš privatni život. Lako je utrenirati, posebno ako ste profesor na fakultetu ili institutski neki čovek ili nešto koji je uključen ka predavanju ili pisanju knjiga ili neki tekstova, da utrenirate neki tekst. I vi ćete posle izvesno vremena iznova kad ponavljate jedan te isti tekst ili sličnu temu, zvučati veoma profesionalno kod ljudi koji vas slušaju. Međutim, mi imamo jednu ogromnu poremećaj u razumevanju ljudi. Pa ne grade nam kuće arhitekte, ne grade nam kuće urbanisti, nego nam grade kuće koje razumeju i volju urbanista i arhitekte, ali znaju to i da izvedu. Ja mislim da smo mi tu potpuno pogrešili, što stalno pođemo za rečima ljudi koji nikada ništa u životu do politike nisu radili, ali su utrenirali tekst.
Pa kako mi to onda budemo naivni, a nismo naivni u privatnom životu? Da kažemo, čekaj, pa ovo je priča gluposti. Da je znao da uradi za sebe, on bi uradio za sebe. E sad da se vratim na vaše pitanje, zašto sam ja u politici. Pa vidite, iz potpuno ličnih razloga. Moja deca su završila visoke škole u inostranstvu i ja sam u tom domenu pratio i pokušao sam da obezbedim sredstva i na kraju sam to uradio za visoko obrazovanje. Međutim, taj patriotizam koji smo mi gajili u porodici je ponukao našu decu da nakon završenog fakulteta u inostranstvu se vrate u Srbiju. Dakle, štiteći interese moje dece, ja sam morao da odem u politiku i da kažem jer mnoge stvari ljudima koji su stvaraoci smetaju, mnoge stvari radimo pogrešno i ljudi koji se preporučuju naročito u oblastima za koje smo mi smatrali da smo kompetentni kao politička organizacija, a to su privreda, poljoprivreda, zdravstveni sistem Srbije i obrazovanje. To su četiri tačke koje bitno utiču na svakog čoveka. Mi mislimo da smo tu veoma kompetentni. Dakle, svi ljudi u rukovodstvu nove da se struka pita su uglavnom privrednici i ostvareni ljudi koji nikada nisu bili u politici. Dakle, ja mislim pre svega pod jedan da je vreme za neke nova lica u politici. Dva, mislim da mi treba da pokažemo da možemo da napravimo preokret isključivo sa ljudima koji su uspeli da naprave za sebe, pa će onda moći da napravi za sve nas. I treća stvar, zašto smo se mi opredelili da to budu ova četiri oblasti. Bilo koju anketu vi da pravite sada, koja su to interesovanja ljudi i šta ih najviše pogađa i šta bi oni najviše volili da se promeni u Srbiji, to su svakako na prvom mestu ekonomski integritet ili status svih građana Srbije i dva, zdravstveni sistem Srbije, svi se pribojavaju oko toga kad jednog dana budu morali da potraže zdravstvenu uslugu, da ona bude kvaliteta takvog da to ljudima pomogne. Iz tog ugla mi smatramo da su to dve najznačajnije tačke i mi smo ih sve vreme razrađivali. Kad pričate o zdravstvu, kakav je vaš status? Sve više ima sada i privatnih ustanova koje se bave zdravstvom. Dakle, svedoci smo toga i u Pirotu, krećemo od toga. Dakle, imamo otvaranje novih klinika. Treba li izjednačavati privatni, kako zamišljate funkcionisanje zdravstva? Mi stalno nešto podilazimo demagogiji. Pa smo imali razne neke polu varijante koje su dosta nelogične. Recimo, lekar radi prepodne u klinici, pa jedan ministar kaže u redu je da on nastavi da radi, dozvoljamo se da nastavi svoj rad i privatno, pa onda dođe drugi ministar i kaže, jao, pa to zapravo ne možemo. A treba da uradimo jednostavnu stvar. Da cenu usluge izjednačimo i da ona bude poštena i za državnu i za privatnu ustanovu. Mi imamo sad, pošto znate šta ja... Radili smo tu pripremu o habitus mog života su zdravstveni radnici. Dakle, za familiju, za moju familiju rade i lekari, i farmaceuti, i veterinari. Tako da se osjećamo pozvanim da pričamo o zdravstvenom sistemu. Dakle, vi ako začeprkate po ceni usluga koju je RFZO dao zdravstvenim ustanovama, one su stvarno smešne, za neke ozbiljne preglede 700, 800, 900, 1500 dinara. I onda vi imate situaciju da... Čak i kad bi država žela da izjednači privatnu i državnu praksu, verovatno privatne većina njih ne bi ni prihvatila. Možda neko bi, možda ne bi. Ali mi nismo to čak ni pokušali. I onda imamo situaciju koja je paradoksalna, u nizu paradoksa koji mi živimo u Srbiji, da lekar, na primjer, koji je prepodne radi za državu, piše recept, neki dijagnozu pravi i piše recept i to sve može da se refundira od RFZO. A zbog toga što u privatnoj faksi da nastavi popodne da radi, zapravo nije ušlo u sistem zdravstvene zaštite. Sve to što mu je dato u državnoj ustanovi ne može da nastavi u privatnoj. I onda mi imamo situaciju da se pitamo šta mi to zapravo radimo. Da li mi želimo da... nama svima bude bolje. Ja mislim da u zdravstvenom sistemu mi treba da imamo jedne ogromne i masivne reforme. Zapravo, ako hoćete da pogledate i potražite informacije u istoriji, ja ne znam kada smo mi zadnji put dodirnuli zdravstveni sistem Srbije. Mislim da se od Tita do danas ništa masivno nije promenilo. Ma na stalno ministri pričaju reforme i u zdravstvenom sistemu. Evo sada i ministarka
Nova je najavila reforme, nema liste čekanja, to je prva stvar koju je najavila kao prioritet svog ministarstva. Pa ne možete, gledajte, ja poštujem Danu Vujičić, ali je šteta što se prihvatila ministarske funkcije. I to je još jedan od niza paradoksa. Da nispe da večeras ja pričam samo o paradoksima, šta da radim kad je tako? Ja sad vas pitam. Evo, imate sigurno u vašoj okruženju neke mlade studente koji će sutra biti lekari. Ali da se podsjetimo, medicinski fakultet je najskuplji fakultet na svetu ili jedan od najskupljih. Ja vam pouzdano mogu da kažem da on košta najčešće u zemljama koje su potpuno kapitalističke, kao što mi se smatramo da jesmo, a zapravo nismo. Košta je oko 150.000 dolara jedan šestogodišnji medicinski fakultet. Dakle, moj fakultet, ja sam ekonomista, traje 4 godine. Medicinski fakultet traje 50% više, da. Znači 6 godina. A da bi vi dobili funkcionalnog lekara, koji leči ljude, vama treba i bar još 4 godine specijalizacije. Dakle, možemo da kažemo da bi imali jednog funkcionalnog lekara, nama treba od 6 do 10 godina. To svakako ne košta manje od 200.000 dolara. Da li mi želi to da prikažemo ili ne, i dalje je to tako. Ne može drugačije na zapadu kože na jedan način, a ovde na neki drugi. I onda šta mi radimo? Uložimo 200.000 dolara, znači ili smo taj fakultet besplatim za većinu studenta medicinskog fakulteta. I onda posle izvesno vreme čak i bila akcija, što je paradoks nad paradoksima, da smo mi pravili ugovor sa potrebama Nemačke države, pa smo onda besplatno školovali lekare i slali ih po algoritmu privredne komore, što je neverovatno. To ne možete, to je toliko stupidno da ja ne mogu ni da izgovorim. Slali mlade lekare za Nemačku. E sad, kada smo prosejali to i kad nam nije ostalo ništa od lekara, pa smo neke poterali i u penziju i tako dalje, mi sad imamo situaciju da lekara nemamo. A onda od to nemanja lekara, onda opet čupamo to malo lekare i postavljamo ih na rukovodeće funkcije. Kakve veze ima lekar sa mestom direktora doma zdravlja, kliničkog centra, opšte bolnice, pa i ministarstva? Većina njih je pobegla od matematike i upisala se na medicinski fakultet. A gde su imali menadžerske časove, gde su imali odnos sa ljudima, oni to učili nisu. I onda imamo situaciju da imamo ljude koji smo naučili teškom mukom i mnogo rezervisanih sredstava da budu lekari, a prethodno su oni imali afiniteta prema tome da bi postali lekari. Čupaš odande, odakle su odlični, dobri i potrebni društvu, i guraš ih na potpuno pogrešna mesta, to su rukovodeća koje su zapravo administrativna mesta, menadžerska mesta. Oni moraju da znaju šta su tenderi, javne nabavke, šta su investicioni radovi, šta su stotinu drugih operacija koje oni ne zna pojmovno šta znače. Razumete, oni nisu intelektualci tog tipa, nego nekog drugog tipa. Dakle, ja sam to i rekao u javnosti. Mi bi sad prvo, pošto je državni sekretar Mirsa Đerlek je pominjao neke pogrešne stvari, a to je da će država da određuje mlađim ljudima koji će specijalizaciju da upišu. Ja kažem da mi kao država nemamo pravo da utičemo na život mladi ljudi. Mi ne možemo pod moranjem njih upućivati na koju specijalizaciju treba da pohađaju, zato što nam to treba. Nego bi trebali nizom stimulativnih mera da ih praktično usmeravamo. A nikakva prinuda. A ja kažem, znate šta treba? Mi treba da ih zamolimo, lekare, da napuste rukovodeće funkcije za koje su nekompetentni i da se vrate na ono mesta za koje su kompetentni, za koje je država školovala, i da pomogu svom društvu da budu ono što zapravo jesu, a to su lekari, i da leče ljude. Pominjete te paradokse. Pred 10 godina mi smo imali zabranu specijalizacije, čak na nekim mestima. Određivao se broj specijalizacija lekara, što je dovelo da sada zaista imamo manjak lekara. I kako ćemo ga rešiti brzo? Ne možemo. Ne možemo silom. Ja sam dao ideju. Ako neko ima bolju ideju, neka mi odgovori u javnosti. Ja sam neko, zamolit ćemo sve direktore da se vrate svojim profesijama, a tu ćemo naseliti neke druge ljude koji su učili menadžerstvo, koji su učili šta znači raditi. Pa zato vam i nema reformi. Da bi vi reforme sproveli, vi ne možete da budete lekari. I moje pitanje,
A kako nam se to dogodilo? Da je prvi sinonim ministar zdravlja da je on lekar? Pa ministrovanje je sve, samo nije lekarska pozicija. To su isto takođe menadžerske pozicije. A da bi razumeli strukovne probleme, vi treba da imate nekog pomoćnika koji je lekar, koji vam to objašnjava na način u koga imate poverenje. Kažete, to je tako, tako, tako i tako. A onda vi sagledavate menadžerski to što vam je on rekao i postavljate stvari na valjanči. Pošto toga nije bilo, nikada od Drugog svetskog rata, mi nismo ni dobili reformu zdravstvenog sistema Srbije. Mm-hmm. Dakle, to treba poveriti ljudima koji znaju da rade. Mi se preporučujemo u toj oblasti, mi tačno znamo šta bi trebalo uraditi. Pitanje je da li društvo ima snage i želje da to uradi. To je drugi. Ali da li znamo šta treba uraditi? Pa naravno da znamo i umemo to da uradimo. Pomenuli ste nekoliko stubova na kojima želite da bazirate svoju politiku. Jedan od tih stubova je i poljoprivreda. Kako vam izgleda situacija u srpskoj poljoprivredi? Pa nažalost je ovako. Opet tu nema ovo što vam govorim, pošto smo mi kao familije takođe i u veterini, dakle preko 20 godina. Mi verovatno ćemo gledati ove moje kolege, ove veterinari, pošto mi se puno družimo i ESNF koji je dosta dobro povezan. Mi, na primjer, kad bi hteli da budemo iskreni jedni prema drugima i prema društvu, bi rekli da je Branislav Nedimović, bivši ministar poljoprivrede, najgori ministar ikada koji je bio na čelu jednog ministarstva poljoprivrede. I tu nema tu politike. Ne bi to da se on zove Branislav Nedimović ili neko drugi. Za društvo je XY ličnost. To nikakve lične, ajde da kažem, ili emotivne odnos prema tom imenu i prezimenu. Kako god on da se zove. Znači, meri se ministrovanje u poljoprivredi brojem životinja koji je, između ostalog, u stočarstvu makar, brojem životinja koji si zateko kad si došao na mesto ministra i broj životinja kada si otišao sa mesta ministrovanja i kad te dve veličine uporediš, ovaj bivši ministar je najgori ikada. On je prepolovio stočni fond za vreme svog mandata gotovo na pola. Ono što vam ja danas pričam, to ministar poljoprivrede sazna za 6 meseci. Jer je veterinar taj koji odlazi u seosko gazdinstvo i on tačno zna kako stvari stoje, a u Srbiji stoje stvari katastrofalno. Ajde da se podsjetimo. Znači, šta smo mi radili? U Srbiji imamo zabranu hranjenja životinja GMO žitaricama. GMO žitarice su zbog svog modifikacije, ime nam to govori, daju i bolje prinose. Međutim, u tom nekim repovima i lancima modifikacije nešto ima što utiče i na genetski kod ljudi. Mi smo se opredelili kao društvo da to ne želimo da imamo u Srbiji. I to je u redu. Međutim, dopustili smo da uvoznički lobi nadvlada potrebu cele države i iz pritiska ministra nadležnog da daju dozvole za uvoz separisanog mesa. To separisano meso, zbog neuređenosti našeg sistema u odnosu na Evropsku uniju, tamo se zamrzavanje mesa je kraćeg roka nego što je kod nas i praktično kad istekne rok zamrzavanja mesa, Srbi dolaze i čiste te stokove i mi to uvozimo, to meso, pred istekom roka to meso je uglavnom i jeftinije. I ja neću da namerno imenujem kompanije koje to rade, ali tačno i znam koje su neetično i na kraju krajeva svako vodi računa o svojoj ekonomiji, ja njih ne krivim, oni koriste priliku, a ministar je taj koji treba da pravi balans opštih interesa, koji nije čovjek uradio. I šta, uvezli smo preveliku količinu separisanog mesa, doveli smo do toga da naši seljaci trpe velike gubitke, čak su takvi gubici na uzgoju tovljenika u Mačvi bili, da recimo je na 100 tovljenika bila je šteta i po 6.000 evra, na 200 tovljenika 12.000 evra, a seosko domaćinstvo košta 15.000 evra. I ja vas pitam, zbog te loše politike, zbog toga što smo napravili glupost i to uradili makar po tom pitanju, mi smo demoralisali potpuno seljake i mnogi od njih su poklali krmače. Kad se pokolje krmača koja daje, mi u veterini kažemo da je koeficijent prašenja 2,5, jedne godine 2, dva puta jedne godine 3. I u principu
14 sisa ima krmača, to je da kažemo 14 puta 2,5, pa vidite 30 i nešto prasića godišnje. Kada jednu zakuljete krmaču, 37, 8 prasića, vi sigurno lišavate se da ih imate svake godine. To nijedan seljak ne radi, osim ako nije duboko demoralisan. Znači, sa te strane ekonomske sam objasnio koja je bila glupost. Sa druge strane, mi smo rekli da nećemo da uzgajamo životinje sa GMO žitaricama. I zbog toga je naše meso malo i skuplje, jer drugi oko nas to rade. I onda, mi kupujemo meso životinja koje su hranjene GMO žitaricama, a našim seljacima ne dozvolimo da koristite žitarice. To je paradoks broj dva. I šta smo mi sad imamo situaciju? Da je zbog tog lošeg trenda, a država nije obraćala pažnju na njega, nama sad izuzetno mnogo mesa fali, pa je sad ministarka rekla ovako, podilazeći trenutnom potrebama tržišta, hitno da uvezemo prasad, pa ćemo prasad da dotovimo kod seljaka. I ja kažem, pogrešna mera. Tako je se interventno podilazi potrebama, današnjim potrebama. A zapravo mi treba da uvozimo nazimice, odnosno krmače, i da vratimo potencijal odgajanja krmača, odnosno prašenje da imamo u našim oborima. Znači, mi stvari dovedemo do nule, pa onda idemo iz početka ponovo da stvaramo. Ovo je kraj koji je rezervisan za govedarstvo. Gledajte, kad je u pitanju svinjogojstvo, vi ćete za 6 meseci možete sa efikasnim merama da se oporavite. Ali kad je u pitanju krupna stoka, od jedne junice do steone krave, do teleta, pa vam treba minimum 2 godine. Mi smo svedoci da nemamo, da mleka nemamo, a to što imamo prosipamo, jer onaj ko proizvodi mleko ne može zatvoriti ciklus. Pa čekajte da vas pitam. Kako to drugi rade? Pa drugi su napravili spisak delatnosti koje su strateške. I te strateške čuvaju i paze subvencijama, raznim davanjima, dobrim savjetovanjima, dobrim ambijentalnim uslovima, povezivanje stočarstva sa energetikom, jer tu vi možete da imate proizvodnju bioenergije. To sve država investira da bi taj seljak bio održiv. Srbije to sve izostavilo da uradi. I onda vi imate situaciju da tamo nekog Slovenca država subvencioniše za proizvodnju krupne stoke, odnosno mlečnih krava pa i mleka, tako da on ima račun da dotera slovenačko mleko nasred Kalenić pijace u Beogradu, a naš seljak nema kome da proda jer imate zatvoren sistem i mleka ili ovih, evo ima i tu Niška mlekara. Da, ima. I vi imate otkupne cene takve kakve jesu, jer je i u toj oblasti država dozvolila uvoz mleka u prahu. Prekomeran uvoz mleka u prahu. Vi kad imate, znate kad se pravi mleka u prahu? Pravi kada imate viškove mleka. Vi morate da imate i sušionice da osuše to mleko. Znači, imati viška mleka nije nešto što ne valja. To je dobro, to vam pravi rezerve. Pa republičke robne rezerve u slučaju rata su uvijek imale razrez i potreba za mleko u prahu, jer u slučaju rata i mleko u prahu morate imati u rezervama. Dakle, mleko se može lepo uskladišti, osušiti i napraviti mleko u prahu. Prema tome, iako preteramo sa uzgojem mlečnih krava i mleka, nema nikakve štete za državu. Pomenuli ste malo čas subvencije. Kako vam izgleda politika subvencija prema seljacima? I seljaci svakako svake godine očekuju da subvencije rastu. Pa potpuno pogrešna. Mi imamo pristup toj vrsti posla kao prema malinarima. Recimo, stav rukovodstva države je da malinari preventivno kukaju. Imaju 2-3 vezane fantastične godine i onda kao imaju demenciju, zaborave da su imali fantastičke godine, i jedna im izleti kao loša i oni kukaju užasno loša godina. Pa to je opet površno. Taj stav zapravo se reflektuje na stav svih poljoprivrednika u Srbiji. A to nije tako. Ja kažem da svi oni odu do seljaka, a mi još uvek imamo, naša zemlja je još uvek agrarna, nije industrializowana dovoljno, posebno jug Srbije. Mi, pa da li mislite da će njih stotinu da istu stvar kaže da lažu?
Pa ljudi ti govore istinu, loše žive, sedite, moja preporuka sadašnje ministarki, sedite kod seljaka, ja sam to radio zato što zbog posla kojim se bavio, ja sam odlazio i učio njih. I oni su rekli i tražio se da mi objasni kako je to došlo da oni cele godine rade i ništa ne zarade. Pa ko bi to radio? Pa to ne bi radio niko. A pritom je to za Srbiju strateška oblast. Za svakom treba i mesa i mleka. Prema tome, politika subvencije mora biti efikasna. I ako preterate u subvencijama, pa neka preterate, to je ostaje kod seljaka. Preterajte sa subvencijama kod seljaka. Ajde za promenu posle 3-4 decenije da jednom u životu bude privilegovan srpski stočar. To je politika nove, da se struka pita. Dakle, masivne moramo da uradimo subvencije. Oni će reći, pa čekajte, ali mi smo potpisali neke sporazume sa Evropskom unijom. I tu bi neko nešto mogu vrlo prosto da vam kažem. Pa meni to liči taj odnos između Srbije i Evropske unije kao jedna epska ljubav. Ja mislim, i pored siline epskih ljubavi koji su se napisali u knjigama, ovakva još nije ispričana. Kao epska ljubav između muškarca i žene. Gde žena čeka muškarca i čeka ga i čeka i čeka i nikad ga ne dočeka. To žena je Srbija. Srbija čeka tog muškarca, odnosno Evropsku uniju, i on stalno nešto laže, petlja ta Evropska unija i mi iznova i iznova čekamo i čekamo preko 20 godina. Ja kažem da Srbija preko 70% vrednosti Evropske unije već neguje. Prema tome, ako nas oni neće, pa mi ne znači da ne treba da krenemo tim putem i nadalje, zato što je to, mi smo već usvojili taj put kao naš put. A kad nas već neće, po čemu je onda problem da mi zakone vratimo na onakve kakve nama odgovaraju, makar u oblastima koji su neko ko nije znao, a rukovodio je određenim portfeljima i ministarstvima, praktično napravio neku sporazume i potpisao koji idu na direktnu štetu našim proizvođačima. Sve treba probrati te zakone i vratiti ih na nulu. Vratiti ih da favorizujemo našeg seljaka i da ne može da niko da nam kaže sutra izvinite, ali vi ste potpisali neki sporazum. Da, to je neko potpisao sporazum koji nije trebao, nama to ne odgovara, to za nas nije obavezujuće, mi nećemo da zbog nekog sporazuma nemo ni meso, ni mleko i neke druge stvari. To je potpuno stupidno. I dokle više tako? Ja sam rekao mi da mi treba da oročimo naš odnos sa Evropskom unijom u naredne 24 meseca. I da kažemo, oročili smo ga. Dosta je bilo, sad ga oročavamo. Ako se nešto dogodi, super. Da napravimo reviziju tog puta na koji smo već za 12 meseci. I posle 12 meseci da počnemo da stvari vraćamo zakonski na onaj status kako nama odgovara. Jer je potpuno nenormalno da mi stalno nešto čekamo, da ništa nikad ne dočekao. Moj ceo život, pretpostavljam sam mi negde vršnjaci, ja sam imam 54 godine. Ja sam malo mlađi. Znate, ja ceo život imam iščekivanje da ćemo jednog dana biti Evropska unija. Očekujete, jer naša deca isto to treba tako da urade. Pa to je meni paradoks. Dakle, ja zagovaram da svima budem jasan. Da, naša partija kaže da, Evropska unija, ali ne do ludila, do granice ludila. Pa ako nas neće, ajmo da prihvatimo. Da ste privrednik, da radite, da iščekujete nekog partnera kao što mi očekujemo u Evropsku uniju, pa stotinu puta bi već u vašem privatnom životu odustali. Pa kako onda, opet kažem, što je deo našeg privatnog života i zaključci, rasuđivanje nije deo političkog života, meni je to potpuno nenormalno. A dobro, ovdje kod nas u okolini Bugarska je to ušlo u Evropsku uniju. Očigledno je, čini mi se da je vidan povećan životni standard kod njih u poslednjih nekoliko godina. Pa opet vam kažem, Evropska unija da, ali nas ona neće. Pa šta sad treba da radimo umeđu vremenu? Ja kažem, ajmo da čistimo naše dvorište i da mi pospremamo kada nas oni neće. Na kraju krajeva, deca su mi rekli da je jako važno taj TikTok. Jeste čuli za TikTok? Da, znam. I ja sam rekao, čekajte, šta im je taj TikTok, pošto ja nemam te društvene mreže, međutim, deca su mi moja objasnila, koji su sad 25-godišnjaci, i ja sam stvarno vidio da ta mreža je rastuća. Ja sam počeo, pošto putujem po svetu, poslom, i odmah da kažem narodu, ja sam svojim novcem proputovao svet. I dalje putujem svojim novcem svet. Imamo biznise van granica Srbije. Naprimer, neko će reći šta taj Kovačević priča, ali ja kažem, uđite na TikTok i potražite moje ime i prezime, ja na sva ta pitanja sam dao odgovore, ali reći ću i vama. Pa
na primjer, jedan apsurd koji je zdravo razumski. Ovo sve što vam ja pričam, to je 30 godina mog života, a za mene je do sad radilo preko 25.000 ljudi za ovih 30 godina. I nagomilalo se to neko iskustvo. I ja vam kažem, evo, još jedan apsurd ću da vam kažem. Mm-hmm. Mi u EU imamo otprilike nešto malo manje od pola miliona ljudi. I ja siguran sam, kad bi vi i ja sad pokušali da se onako napnemo i da pokušamo da saberemo koliko imamo diplomatske kolonije, konzula, ambasadora, da ne bi ni mogli da pobrojimo. A gledajte sad apsurd, da mi imamo u Indokini pola milijarde ljudi, imamo samo jednog ambasadora koji štiti interese Srbije na tim pola milijarde ljudi i on sedi u Džakarti u Indoneziji. Šta sam ja uradio? Znači, ja nisam demagog. Ono što sam ja uradio u svom privatnom životu, zarad interesa svoje porodice, preporučujem da rade i drugi. Mi smo osnovali biznis u Vjetnamu. Vjetnam ima 100 miliona stanovnika. I kad bi vi sada hteli da uporedite moje iskustvo sa iskustvom bilo kog građana, sad kad bi vi stali da intervjušete i recimo pitali, izvinite da vas pitam, da imate šansu da radite, da proizvodite nešto i da prodate robu u Nemačkoj ili u Vjetnamu, gde bi vi to uradili, svi bi do jednog rekli Nemačka. Ja kažem, greška. Zašto? Evropljani Srbima ostavljaju posla i profita za, ukoliko im treba uopšte naša roba, taman onoliko koliko se njima mi uklapamo. A to je nedovoljno da bi mi napredovali. To je u svakom slučaju dovoljno samo da mi sebe činimo zaposlenim, ali nikako profitabilnim, nikako stvaralački orijentisanih. Dok, na primer, Nemci odlaze u Vijetnam, u nekadašnju Indokinu, Vijetnam, Kambodža, Laos, Indonezija. Dakle, oni idu tamo da bi zaradili novac, onda ja postavljam pitanje što bi ja prodavao u Evropsku uniju, pa ja isto idem tamo da idu oni. Mi smo za njih Evropljani, mi smo za njih Belci, mi smo, oni kad mi pitaju gde, odakle ste, kad da sam iz Srbije, oni ne znaju baš gde je to, a ja kad kažem close to Italy, close to Italy. Dakle, to je najbolja odrednica i od tog momenta mi smo za njih geografski i suštinski Evropljani. I sad umjesto da ulazimo i iz minusa krećemo ka Nemcima, Francuzima i ostalima, mi odjedanput tamo imamo osjećaj da istu reč koju smo rekli Nemcima, koja je minusna, ista ta reč je tamo ima plusni predznak. Zato što si iz Evrope, tamo gde imaš plusni predznak, tamo možeš i da zaradiš. Dakle, mi, koliko košta jedan kontejner da ode roba iz Srbije, to reći ima daj, da je Indokina? Pa 2.500 dolara. 2.500 dolara ako to ugovorite u nekim normalnim uslovima, maksimalno 3.000 dolara. Dakle, koju robu mi možemo tamo da prodajemo? Pa imamo autohtone neke namenice i piće na koje su mi ponosni. Naprimjer, da vam kažem, mi imamo premium kvalitet sada proizvodnje rakije od šljive. Dakle, toliko smo se izveštili da na to možemo biti svet, da budemo svetski proizvođači. Rade to i druge zemlje. Ali mi smo se stvarno dobro specijalizovali da radimo tu šljivovicu. Možemo da radimo nju, možemo da napravimo našu balkansku kuhinju u Indokini. Također ima naši puno ljudi koji su iz ovog regiona, dakle ovo je balkanski region, pominjali ste i Bugarsku, svi vole ćevapčiće, svi vole neku domaću kuhinju, pa možemo mi to da radimo. Dakle, mi samo moramo da se oslobodimo strahova, da razvučemo naš mozak, da nije jedini prozor ka Evropsku uniju, znate koliki svet? Pa čudo nešto, pa evo vidite, predsednik Vučić je u tom delu imao i kritike, ja ga ne bih kritikovao, makar u tom delu, gde je pozvao Arape da investiraju, Kineze da investiraju. Mislite, da vam kažem, pa Indija, ogromna zemlja, milijarde ljudi, Pakistan, pominjao sam Indonezija, preko 200 miliona ljudi. Dakle, mi imamo velike šanse, ali problem je u nama, što mi to nedovoljno sagledamo i biramo političare koji su također gledaju život iz neke žablje perspektive, a treba nam tičija perspektiva da bi je sagledali stvari. Sada kada pričamo o ekonomiji, prešli smo na ovu temu, naša vlast kaže da Srbija nikada nije bolje stajala
ekonomski da konstantno rastu plate, najavljuju se za par godina još veće prosečne plate. Kako vam to izgleda? Pa to je potpuno netačno. Kako da vam kažem, to je potpuno netačno. A to što sad danas izgleda to kao netačno, to nije, ne znači da je to tačno. To danas izgledi kao da je tačno. Ali kad razvučemo to, to je potpuno netačno. Gledajte. Dug je bio, kad je došla ova vlast, opet vam kažem, ovo nema emocija, nema strasti, nema ničega. Kogod da je moja rođena majka, sestra, brat to napravila, ja bi isto to rekao, zato što su to egzaktni podaci. 14 milijardi je bio spoljni dug. Danas je 20 i neku milijardu više, za 10 godina. Znači, država se zadrživala prosečno oko milijardu i 700 miliona evra godišnje. Neko će reći, a vlast tako radi, gleda stalno neku veličinu koja je to ispod Maastrichta, pa narodni ne zna što to znači, pa to je manje nego druge zemlje, kakve to veze ima, koliko je. Sa 14 mi imamo preko 20 milijardi sada više spoljnog duga. Najtvrdokornija ekonomska kategorija na svetu, znate koja je? Dug. To narod dobro zna u svom životu, kada uzme dug, kreće dug za stan. Dug je za drug. Dug je dug, i šta sad? Ti računaš da ćeš uvek imati dobra primanja. Ali se dogodi, jedno punih je novina i izvršilačke procedure, pa su se ljudi prešli, izgubili posao, razbolili se i tako dalje. Ti kad na sebe staviš tovar, ti razmišljaš pozitivno i perspektivno u svom životu. A može to što se dogodi u životu. Ali dug mora se servisira. Pa tako vam je i sa ekonomijom države. Najrizičnije je razmišljati o tome da će ti stalno ekonomija ići uzlaznom putanjom. Gledajte, mi nemamo od Boga, niti od neba date, recimo, neke prirodna, neka, neke velike planinske masive, pa imamo jedan, kao što to ima Austrija, pa imamo razvijeno ski turizam. Niti imamo more, niti imamo banjski turizam, a mogli bi da imamo, bogati smo termalnim vodama, to isto treba da bude jedan masivan projekat da makar državu načinimo bogatom banjskim turizmom i termalnim vodama. Ni to nismo uradili. Dakle, mi nemamo od Boga ni jednu delatnost koja, recimo, na koju možemo da računamo da će biti svakako. Pa da kažemo, ok, uvek imamo takav i takav 30, 40, 50% budžeta i prihoda u budžet iz nekog turizma koji je laka kategorija, pa ćemo i servisirati te dugove. Dobro, mi smo se turizma setili tek kad je bila ona godina sa zatvaranjem, sa koronom, kada ljudi nisu mogli da putuju u inostranstvo, onda smo videli šta sve praktično ima u Srbiji. Tako je, zato sam rekao da je jedna od dobrih mera, da ne ispadne da kritikujem državu. Izuzetna mera je bila mera sa voucherima. To je kao da je potpisao tu meru neko ko je menadžer, ko je neko u biznisu bio toliko godina. Izuzetna mera, treba je nastaviti. Znači, mi smo se preko ti vouchera upoznali sa Srbijom. Ali da se vratimo na ovo da ekonomski položaj. Pa vidite, potpuno je stupidno iz ugla nekog domaćina da se nekog zadužuje kreditno. Da li bi vi to uradili? Pa makar za svog rođenog brata. Možda jednom. Ali drugi put sigurno ne. Kad bi vam brat tražio, izvinite, možda mi pozemiš novac. A ti kažeš, pa izvini, mogu, ali ja se zadužujem, ali nema veze, evo daću ti jednom. Ali drugi put kad ti bude brat tražio ti reći, izvini, pa ja čovječe imam kredite i svaki dan kredite treba da vraćam, što bi ja tebi dao novaca? Onda ja vas pitam, je to normalno u vašem privatnom životu, takvo rasuđivanje? Jeste. A što onda je to što je normalno opet u privatnom životu, nije normalno u našem političkom životu? Mi imamo situaciju da se i masivno zadužujemo milijardu i 700 miliona i onda delimo svima novac kao da je naš. Pa ja vas pitam, da li bi vi uzeli od banke novac i meni dajete i meni pokloni taj novac kao da je vaš? Jel bi vi to uradili? Naravno da ne. A što onda država to radi? I što im mi to dozvoljavamo da to radi? Vidite, mi ćemo, evo, 50 plus smo, vi i ja. Ko nije do 50 je uspeo da se namesti, teško da će se namestiti nešto posebno drugačije od 50 do 60. Da kaže, ako nam je, da kažemo, ideal dužine trajanja života 90 godina. Znači, to bi vam bilo 45-a vam je tu. I vi i ja smo prešli ovaj brežuljak 45-e kada se sve vidi. Pa što bi ja sad vama, ja vam stvarno neostračeno ovo kažem. Potpuno je ludilo
Nećemo vraćati vi i ja te kredite, mi nećemo stići da vraćamo. To će vraćati naša deca i oni neće bolje živeti. Jer krediti moraju da se vraćaju. Osim, ukoliko hitno ne počnemo da biramo sposobne ljude za politiku, koji su sposobnost pokazali svom privatnom životu. A ne uzmete dileju zato što je on neki, ne znam, nije znao ništa da radi, čekuje, dosta bio na kiši, na vetru, šefe u redu, šefe nije u redu, poslušnik nekog, i pošto je jako bio dobro poslušnik, vi ga ti pustiš ga da bude drži sekretar ministar. Pa vidite, sa dve ruke bi se prekrstio, pa kako onda da nam bude bolje? Pa narod kaže, pa ne verujemo više nijednom političaru. Pa narode, pa ne verujete političaru zato što smo dopustili da biramo ljude koji ne biramo u svom privatnom životu, a dopuštamo da se biraju u našem političkom životu. Politika je sjajna, ali mi je ne doživljavamo na takav način. Mi, kad kažete bilo kog građanina da izvedete i kažete politika, znate koji je prvi osjećaj? Gađenje. Mulj. Što bi se neko bavio muljem i gađenjem? Ne pada im na pamet. Svako normalan gleda nešto drugo i da proživi u udobnosti taj život. Ali ako svi to budemo tako radili, pa onda će stalno loši da preuzmu tu politiku i neće biti neko boljitka koji opet mi na tim slavama, kad pričamo jedni među drugi, stalno očekujemo. Dakle, neko mora zasuče rukave. E sad, ja sam rešio da makar u izvesnom periodu zasučem rukave. Moja porodica bi volio da je u ovoj politici neuspe. Kaže da se vrati tata svoje porodici i da se mi vratimo konfora. Znate šta je, koji je bio moj konfor? Ono je koji vaš. I svih gledalca koji se gledaju. Ja sam gledao udobno Nacionalnu geografiju, gledao sam Animal Planet, gledao sam kuvanje. Sve me to zanimalo i danas me to zanima. Ali ja žrtvujem taj deo svog interesovanja da kažem, evo, vozio sam 300 km donje kod vas, da kažem, pa ljudi, može biti bolje. Neće biti bolje ako mi sami ne zasučemo rukave i da poteramo ove koji nisu nikada ništa radili u životu, a preporučuju se politici. Pa dosta je toga više, ajmo da napravimo neki preokret. I molim vas, evo sad, ako mogu da vas zamolim nešto. Kogo da vam dođe od političara, molim vas, postavite mu pitanje. Izvinite, ko ste vi, šta ste vi, jeste vi oženjeni, imate li decu? A to nas zanima sve u privatnom životu, govori jedni o drugima, je li tako? Ako imate decu, imate veću odgovornost, tako? Pa, da li imate jedan ili više brakova? Ako imate više, vi ste nešto, za čas se nešto menjate, idete u minus, je li tako? Pa onda vas pita, imaš kuću, imaš stan, radiš li nešto? Pa pitajte svakog političara pre nego dođe ta pitanja. To su pitanje integriteta. Ako je sve to minus ili ništa ili mu, što će tamo on? Vi onda slobodno pitate, a šta ćete vi nama? Da dangubimo vreme s vama. Pa dangubili smo dovoljno. Mi stalno dangubimo neko vreme i onda dođu, narod ispadne kao silovan. Znači dođe se, stalno te neko isiluje, jedan, drugi, treći, četiri i ode u beli svet. Pa naravno da narod demoralisan. I onda, kad vi imate demoralizaciju dve, tri decenije, četiri, šta onda vi onda očekujete? Pa onda imate belu kugu. Onda imate ljude koji su neradno stvare porodicu, onda imate ljude koji, mlade koji čekaju samo da stasaju i pronađu neku crkavicu da kupe neku kartu u jednom smeru i to vam je to. Ali ako to tako nastavimo da radimo kao što smo do sad radili, pa mi Srbiju neću imati. Pa nije onda čudo, ja vas pitam, je sad pitanje nacionalno veliko pitanje Kosova. Ja sam za to kao što narod misli. Apsolutno sam za to. Ali bi isto tako volio da pitam sad vas, sebe, jer mi jedni druge to pitamo. Zamislite kad bi se dogodila sad situacija da Evropejci kažu, jao, pa vi Srbi, mi smo vas noća sve razumeli. Evo, od jutros nam je sve jasno što vi 20 godina pričate, a mi nismo razumeli. Evo, vraćamo mi vama vaše Kosovo. Evo vam pun suverenitet nad Kosovom. Kako ćemo mi to uraditi? Ja vas pitam. Imamo li mi resurse vojne? Imamo li mi ekonomske resurse? Imamo li mi ljudske resurse? Imamo li mi resurse i gde je to zabeleženo? Da 92% stranaca, jer u tom slučaju su Albanci, Albanci budu kontrolisani od 7 ili 8% Srba. Ja čak neću ni da dam odgovor. Dajte vi sam, ja analitički postavljam stvari. Prema tome, mi treba da se suočimo sa stvarima i da više nikada ne dozvolimo da nam se nešto takvo ponovo dogodi u životu. A može da nam se dogodi.
Ja sam rođen na severu Vojvodine. Studirao na Novom Sadu, ženio se u Beogradu. Dakle, naviknut sam na nacionalne manjine. Severa Vojvodine. Da. Ali da vam kažem, mi opet imamo tu jednu stvar koja je katastrofalna. Mi dopuštamo ekonomski jačanje mađarske nacionalne manjine tako da dopuštamo da Orban projektima prosperitate sipa novac Mađarima koji doživljaju ekonomski integritet. Kupuju našu zemlju. Govore jezikom svojim, ne našim. Ja sam otišao iz Subotice zato što nisam nekako mi je bilo neprihvatljivo da u mojoj zemlji kad uđem u prodavnicu iako sam upisao ekonomski fakultet u Subotici prvo. Pa sam se prebacio za Novi Sad da mi kažu Tešek prvo, izvolite. Nekako mi je to bilo neprihvatljivo. Ja sam, gledajte, nemojte da mislite da sam ja neki veliki nacionalista. Najbolji prijatelj mog sina je musliman, Pakistanac. Išao je sa njim u školu u Beogradu, u englesku školu. Dakle, on se dečak moli 5 puta dnevno. Dakle, ja, mi nismo, moje porodice, mi nismo nacionalisti. Mi smo za to da stvari gledamo na valjan način. Ne smemo dozvoliti da izgubimo sever zemlje na način kao što smo gubili jug zemlje. Mi smo kao žongler koji dok ima 2 loptice dobro je, kad ubaci treću, kad je 4. sve se raspada. Tako nam se raspada i praćenje situacije šta nam se događa na severu zemlje. Dakle, što se tiče te vrste aktivnosti, mi ne smemo da ignorišemo da mađarska zajednica jača ekonomski tamo. Mi, dakle, moramo i naše ljude tamo da poguramo, makar da ih sustignu. Dakle, ne pričamo o nacionalizmu, ne pričam ništa protiv Mađara. Dakle, ali stvari se ne odvijaju na ruku Srbije i Srba na severu zemlje. Znate, ja treba razmotriti i sledeće pitanje. Da li mi uopšte ustavno moramo da, kad smo već ovako mali, da držimo neka ustavna obeležja koja su iz pređašnjeg vremena. Mi imamo Amerikance koji su svi Amerikanci. Pa što bi mi morali da imamo nacionalne manjine? Zašto se ne bi svi zvali Srbi? Pa neka sva obeležja nacionalne manjine i dalje ovde Bugari i Rumuni neko ne zadrže za sebe. Ali se mi zovemo svi Srbi. Makar da se više ne delimo, kako da vam kažem. Ja sam za to. I svakako sam protiv toga da neko živi u Srbiji, da ne zna svoj jezik. Ja bih sad pitao i Bugarina, i Rumuna, i svako, ali karakteristično je zbog većinu za Mađare to. Da oni ne znaju svoj jezik. A to nije mađarski, to je srpski. I oni su Srbi. Jel normalno, ja vas pitam, vi znate uslove pod kojima se recimo neki intelektualac može se zaposli u Nemačkoj? Prvo mora znati nemački jezik. Da. Pa jer sad treba da bude povika na Kovačevića što priča o tome. Pa Nemac ne dozvoljava nikome da bude Nemac dok ne zna nemački jezik. Jer vi znate da ovi lekari što idu tamo da prvo uče 6 meseci, godinu dana. Pa ja bih ja sad 10 ljudi koje poznajem znao da vam kažem koji ne znaju srpski. Znate, majčina porodica je moja iz Kanjiže, gore Kasera. I taj deo porodice se pomešao u brakovima sa Mađarima. I sad, mi smo, dakle, Srbi. Moja majka Ličanka, oni kolonizirani u taj deo Vojvodine. I sad zamislite da sad moja sestra ili brat po majčinoj strani, odnosno po Pujakovoj strani, sudate za Mađare čiji roditelji ne znaju srpski. Dakle, mi stvari ne sagledamo na valjan način. Ja sam za to da počnemo da zasučemo lepo rukave i da kažemo, ok, što smo imali, imali smo, mnogo smo grešili, više nećemo. I daj da počnemo da čistimo zarad naše dece. Da kad nismo mogli mi, da naša deca sutra imaju bolju platformu za život, makar da nam se ne dogodi ono što je katastrofalno, a to je da se razvaraju porodice i da žive zarad ekonomskog integriteta i održivosti na različitim tačkama sveta. Ja mislim da nema veće sreće u životu nego da su roditelji ka dece, deca ka deda i baba. Mi, nažalost, smo jedna tužna generacija i tužan narod koji to sebi
nije mogu do sada napravi. Dobro, pričali smo dosta, ali za kraj želim da vas pitam, polako se počeli da se pričaju o izborima, da su mogući, da će, ne znam, jesen sada već se sve manje spominje, ali već za proleće sljedeće godine pominju se izbori. Mi imamo veoma često izbore u Srbiji. Deo opozicije se oglašavaju, traže se izbori samo u Beogradu, pa da se razdvoje izbori Beograd i republički nivo. Kako je vaš stav o sljedećim izborima i šta vi očekujete? Pa, nažalost, situacija se u Beogradu nije promijenila i između ostalog i zbog stranke na kojoj sam ja danas na čelu. Jer ta stranka, dakle, tadašnja nova stranka nije prešla cenzus u koaliciji sa strankom Borisa Tadića. Dakle, stvari se u Beogradu danas izgledaju tako da je to podeljeno društvo. To je samo tehničko pitanje da li je to u tom danu kad se glasa, da su glasali ovi više jedna strana podeljenog društva ili druga strana podeljenog društva. Dakle, kad se već došlo do te tačke, ta tačka će se verovatno dovršiti. I zato opozicija vidi da je tu bila na mic oko promjene vlasti, traži tu vrstu zadovoljenja tih svojih potreba i insiste na tome da izbori budu što pre. Međutim, izbori će svakako biti, a ja pretpostavljam da oni nema ni jedan jedini razlog, osim ako se duboko ne podelimo po pitanju Kosova i da nas ta opšta politička situacija ne natera da napravimo neke vanredne stvari, ali za očekivati da neće oni biti pre marta meseca. Što se tiče naše stranke, stranke koju ja predvodim, to je Nova, da se struka pita, mi smo se opredelili da pokušamo da guramo sami. Da guramo sami do samog kraja i da pokušamo da pokažemo i sebi i drugima naše resurse. Resurse da okupljamo, resurse da agitujemo, resurse da rasprostranimo reč koju imamo i na kraju krajeva možemo da pokažemo i resurse da neko konsolidujemo i popravimo i da kao celina sa nekom drugom strankom budemo deo nečeg većeg, dakle neke koalicijone sposobnosti. Ko je naša budućnost? Dakle, mi smo stranka centra. Imamo mi dosta stvari oko, na kraju krajeva, vidjet ćete kad pogledate recimo ovaj snimak, ima tu neki moji stava koji podsjećaju na desno. Vjerovatno ste vidjeli. Ali lepota politike je da, i mi smo se dogovorili da tako to idemo, da možemo da uzmemo i sa desne i sa leve strane ono što nam odgovara. Dakle, ako smo stranka centra, mi tu imamo šansu da i sa jednom i sa drugom stranom se dogovaramo. Zapravo, politika naše stranke je da mi puno ne okrećemo glavu za istorijskim odnosima između nekih stranaka koje već dugo vremena postoje. Niti bi želi da učestvujemo u podelama, niti želi bi da učestvujemo u tome da zbog nasljeđa koji su oni uneli, pa se jedan dogovori sa jednim, a onda kad se dogovori sa njim, onda ne možeš sa drugima. Dakle, mi smo svesni te podeljenosti opozicije. I zbog toga gledamo da guramo sami. I onako će, ako se desi taj performans, stožer biti promjena opet neke tradicionalne stranke koje su već dugo godina u politici, jer vi imate, na primjer, jednu dominantnu stranku i ta dominantna stranka može da se pobedi sa nekom drugom dominantnom strankom koje nema. Prema tome, matematički posmatrano, ako bi se dogodila i dogodile promjene, one moraju da budu u saglasju dobrih rezultata više stranaka. Pa da usfali neka još stranka, pa da se to dođe do preokrata. Koliko je to moguće sa ovim sedim glavama, vi to sami procenite. Prema tome, to je zbilja. U gradu Beogradu je drugačija situacija, tu stvarno može da dođe do nekog preokreta, ali da dođe na nivou države u ovom prvom mahu, treba nam dosta sreće i puno javnog govora, pa nek narod sam procenjuje. Ja opet kažem, i ova vlast je uradila dosta toga dobrog. Mi zagovaramo da nije strašno razvesti se od SNS-a.
momak sretne ženu, žena momka, ožene se, naprave porodicu, jedno, drugo, treće dete, posle izvesnog broja godina, 10 i više, stvari se promene, pa ni deca ne budu razlog da se muž i žena razvedu. Pa moje pitanje onda za sve i birače i one i članove SNS-a, pa u čemu je problem da se razvedete od SNS-a? Kako da vam kažem, to nije lepota politike da se čovjek i predomisli. Mi nismo ti koji delimo ljude, mi nismo ti koji ljudima daju poruku kao neke stranačke kolege, revanšizam po svaku cenu, što meni potpuno narod ne želi nikakvu vrstu revolucionarnog ili bilo kakvog drugog delovanja, niti to ne znači da stvari kada dobijete priliku ne treba da radite, ali sve u skladu sa zakonom, a ne ulice, a ne pretnjama. Dakle, mi insistiramo na stvarima koje možemo uraditi da utiču na dobrobit svakog čoveka i mislimo da smo kao sa takvom politikom komplementarni gotovo sa većinom stranaka koji su na političkoj sceni. Hvala na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije Pirot. Hvala što ste me pozvali. Ne znam, evo prvi put smo sad vidimo i bit će mi drago ako me pozovete i neki drugi put. Naravno, hvala još jednom. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje političkog magazina Oni kažu. Večeras smo razgovarali o stranci Nova da se struka pita. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno.